Dobroveče, poštovani gledalci, još jedna emisija Naš gost. Kažu da je, statistika kaže, da je u Srbiji od 60. godine do 2000. Mrtve novorođenčadi bilo 240.912. Sumnja se da je polovina od toga su deca koje su samo proglašena mrtvima, a da ona u stvari već žive u nekim porodicama. I Srbija generalno ima veliki problem sa nestalim bebama iz porodilišta. Savet Evrope je Srbiju od 2014. kada je zadnji rok 9. oktobra bio da reše problem i da donesu zakon kako će da pomognu roditeljima da dođu do istine šta se desilo sa njihovom decom. Gotovo je prošlo 4 godine, Srbija od tada nije napravila niti jedan korak napred. Zorica Jovanović je tužila Srbiju, 2013. godine dobila presudu u Strasburu da je Srbija dužna da isplati 10.000 evra na konto toga što je tužila državu u kojoj je njeno dete u Ćupriji nestalo pre gotovo 30 godina pri njenom porođaju. Na ovu temu o nestalim bebama, konkretno iz porodilišta u Sremskoj Mitrovici i fondaciji roditelja koji su pokrenuli priču da saznaju gde su njihova deca i šta se to u stvari desilo sa njima, pričamo večeras sa gospođom Anom Pejić. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Vi ste diplomirani ekonomista inače, a ne mogu da kažem da vam je hobi. To mi je životno zanimanje i opredeljenje i verovatno posao dok se ne završi. Majka koja traži svoje dete i koja sa drugim roditeljima već godinama se bori sa vetrenjačama, kako biste saznali šta se u stvari desilo sa vašim detetom? Da. Ja bih se zahvalila što ste me pozvali u goste i zamolila i predložila da, pošto jako mnogo tu ima stvari za razgovor, da ovo zamislite kao prvu od nekoliko emisija u nizu koje treba da napravite, jer toliko toga mnogo ima da se kaže. Dobro je što sam došla danas, to je par dana posle 10. marta. 10. mart je dan, odnosno godišnjica smrti doktora Marka Mladenovića, profesora Beogradskog univerziteta, doktora nauka, čoveka koji je ceo svoj život posvetio borbi protiv bele kuge. Jedan od segmenata kojima se on bavio je i nestanak bebe po porodilištima. Čovek je napisao na desetine knjiga o tome. Držao predavanje po celom svetu na nekoliko kongresa. Uvodne reči su uvek njemu pripadale. Osnovao je razne katedre. Bio je direktor Instituta za porodicu i sociologiju u Srbiji. Osnivač fondacije Otadžbina u Srbiji, gde mu je bio cilj da se zaustavi i iseljavanje dece i da se forsiraju mladi ljudi, porodice i da se bebe ne kradu i da se razne druge stvari vezane za porodicu u ovoj zemlji isprave. On je umro pre 4 godine. Na dan njegove smrti mi, roditelji, koji nekoliko godina razmišljamo da osnujemo tu fondaciju. Zašto smo čekali? Zato što smo tražili ljude koji će moći taj posao da urade. A koji posao treba da urade? Baška, da nađemo decu. To je pod jedan i o tome ne vredi ni pričati, nego ima jedan drugi naučni, sociološki, istorijski zadatak. Ovo treba da uđe kao jedan period života ove zemlje, nas, naših života, gde se to radilo i mislim da većeg zločina od ovoga u našoj prošlosti nema. Da bi Srbija uopšte mogla da ide napred, ovo je pitanje njene budućnosti, ovo nije pitanje nalaska moga deteta. Znači, tragali smo za ljudima koji su nekorumpirani, koji su hrabri, koji se razumeju materiju, koji se ne mogu potkupiti i koji imaju viziju, znaju, hoće i umeju. Tražili smo viteze u ovom društvu i našli smo ga. Jedan od njih je sin doktora Marka Mladenovića, njegov sin Pramilan.
Milan je doktor filozofije sa Sorbone koji je u penziji, 49. je godište. Mi smo ga zamolili da preuzme vodstvo te fondacije i on je to sa velikim zadovoljstvom u čast njegovog oca prihvatio. Znači, formirali smo ekipu koju čine advokati, lekari, ekonomisti, novinari i pravnici. Ono što moramo da kažemo, Ana, jeste da ovaj problem nije vezan samo za jednu vlast. Ne. Ne možemo da kažemo da se to proteže kroz ovu vlast ili onu bivšu. Problem je negde od 50. godina, kraja 50. godina. 45. Ovo je rak rana od našeg društva koja se proteže od 45. godine. Znači odmah posle rata? Odmah posle rata. Izjavu da je krenulo 45. je dao Dunđer, koji je nekad bio savjetnik državne bezbednosti. Mi imamo pisanu njegovu, odnosno kamerom snimljenu njegovu izjavu, da on sa sigurnošću tvrdi da se deca prodaju u 45. godine. Znači, to je nešto što nije sporno. 2006. je Skupština Srbije prihvatila predloga, odnosno usvojila izveštaj anketnog odbora koji kaže da su se deca krala u Srbiji. Znači, nema više pitanja da li jesu ili nisu. Samo je pitanje koja, čija, koliko i gde. I ko je to radio. Mi svi negde čujemo u nekom mimohodu prolazu, možda smo i odgledali neku emisiju ili poslušali, pročitali negde, da prosto roditelji sumnjaju da je njihovo dete ukradeno po porođaju majke. Da. Vi ste jedno od majke koja je imala tu nesrećnu okolnost. I sad ajde da ukratko ispričamo šta se vama lično desilo. Da. Ja sam jedna od majke koja se dosta kasno uključila i sada se majke uključuju, jednostavno se beži od toga, teško je to, to je jedno posebno stanje i ne bih ga nikom poželjela. Ja sam se porodila 88. u Sremskoj Mitrovici na Carski rez. Jedna od zanimljivosti, došla sam na svoju ruku u bolnicu, nije mi bilo vreme porođaju, ali sam toliko želela to dete pa sam se bojala da nešto se ne desi, da se ne zakasnim. Pa sam htela eto da budem tu blizu. Jedne noći, u pola jedan noću, drugi dan moga dolaska u bolnicu, ležala sam na porođajnom stolu bez bolova, bez plana da se porodim, jednostavno su me tu ostavili kao da ja nešto čekam, čekam bolove. U pola jedan noću je došla jedna osoba u belom mantilu, ja namerno neću reći lekar, kad se kaže lekar onda su usta puna. Došla je jedna osoba u belom mantilu, žena, devojka, mlada i još jedna sa njom starija. Ja sam pomislila, kad sam nju videla da ide prema meni, ja sam pomislila odakle je ova sada dolazi u pola jedan, kad nije ni moj lekar, kad nije u smeni, kad ne radi ovde, kad je ja nikad nisam videla. I nikad je posle toga nisam videla. Ona je meni prišla i rekla da te pregledam. Kako me je pregledala, tvrdim odgovorno, namerno je nešto uradila što je mene jako zabolelo, a uradila je to da mi je probila vodenjak. Mene je to jako zabolelo, ja sam vrisnula i ona je meni rekla otišao je vodenjak. Kako je otišao vodenjak kad si ga probila? Sutra dan oni meni rade carski vrez kad mu vreme nije. Znači, krećem na carski vrez uz obrazloženje da doktor mi je rekao da se plaši da moje dete ne umre u stomaku zato što se slabo čuje srce. Da bi ja tek posle mnogo godina u dijagnozi pročitala, odnosno drugi lekari su mi pročitali da su se bojali visokog pritiska koje ima dete. Prvo dete ne može da izmeriš, mislim, posle ćemo o tim dijagnozama i nebulozama koje su pisane. Znači, posle toga sutradan meni rade nasilno, odnosno prevremeno par dana, carski rez. Rasporili su me i uzeli dete. Odneli su ga u drugu prostoriju, na drugi kraj hodnika. Posle 36 sati su došli da mi kažu da je umrla. Nisam ni je videla ni živu ni mrtvu, bila je devojčica. Ćutala se godinama, pričala sam o tome, dosta teško je, uopšte preskočit ću taj deo, jer ne volim patetiku, došla sam da se borim za istinu.
Posle moga uključenja, ja nikakav dokument nisam imala. Preskačem da je doktor rasjeko Bešik u prilikom carskog reza, da sam ostala 10 dana duže u bolnici, da nikad više tu osobu nisam srela, žensku koja mi je probila vodinjak. Čak sam pitala, zna li je neko, pitala, raspitivala se, počinjem da sumnjam. Vidim po papirima da piše da mi je puko vodenjak u pola jedan noću, nije puko nego je probijen. To mi piše dan pred porođaj, pred carski rez. Posle toga, kada sam krenula da tragam, nisam imala nijedan dokument. Vi niste dobili ni lež deteta, ni ništa. Papir, umrlicu? Ne, meni su samo rekli kao i svima, ista priča, idi kući, rodit ćeš drugo, to nije tvoje, bolje da ne vidiš, nema šta da vidiš, umrlo je. I meni su rekli da se to nosi za Beograd, da se to nosi kao ima neka zajednička grobnica gdje se oni sahranjuju i ima jedna ploča na koju se upisuju. Čak je jedna babica rekla da je to neka babička škola ili tako nešto, da se tu upisuju podaci, rodilo se tad i tad sa anomalijom i bolešću tom i tom i umrlo. I onda sam ja pomisla u sebi, pa neka ide među drugu decu, ako je tako, neka ide tako. Tako su mi rekli. Znači, ništa niko da vidi. Da li ste vi dali ime tom detetu? Ne. Ja nisam, ja sam imala ime za njega, ali nisam, nikome nije pitao. Nikakav dokumenat, ništa. Jednostavno, 36 sati je prošlo, mene dižu na drugo odelenje ginekologije, ja odlazim iz porodilišta, završavamo taj proces, prolazi život, to je bilo avgusta 88. godine. 2015. godine ja malo gledam na televiziji, gledam na internetu, razmišljam zašto bežim od toga. Hajde da ja pogledam, pa verovatno da je moje dete umrlo. Svi smo mi to u sebi prihvatili. Međutim, iznenađenje je nastalo kad smo zavirili u dokumentaciju. Prvo što se desilo to je ja sam otišla kod matičara, videla sam da je moje dete upisano u matični knjige rođenih. To je uvijek radio otac deteta ili majka po rođenju. Zašto je to neko uradio za nas? Dete bezimeno, moji podaci netačni, muže i podaci netačni, piše dete ženskog pola, piše prijava o rođenju priložena, piše da je umrlo u knjizi umrlog i u knjizi umrlog piše da je umrlo muško. Rodili ste žensko rodila dete? Rodila sam devojčicu, umro mi je dečak. Tražila sam od matičara da mi pokaže papir na osnovu koga su uknjižili dete da je muško umrlo. Ona je izvadila iz podruma potvrdu o smrti i pokazala mi, evo Ana, pogledaj, piše muško. Ja dolazim do zaključka da je taj lekar koji je konstatovao smrti ispred sebe imao muško dete, jer to je drugi lekar, odnosno pedijatar. Sljedeća zabuna koja je nastala i gdje čovjek dobija ne energiju, nego i gnev i bes i želju da istraje, a to je u patologiji. Ja imam dokumentat, to je treći lekar napisao, pazite, u ekipi, u bolnici, ima sigurno izuzetno dobrih lekara i poštenih i ima one bande koja je to radila. Kako je radila? Neko je napisao, ako je dete umrlo, molim obdukciju. Znači, traži se obdukcija. Obdukcija je inače obavezna i da se ne traži, ona je obavezna. Samo treba naglasiti da li sudsku, da li se sumnja u nasilnu smrt ili običnu medicinsku prirodnu patologiju. Sa odeljenja patologije je meni stigao odgovor da patologija, odnosno obdukcija, nije rađena zato što nije tražena. Znači, nije istina da nije tražena, ja imam nalog da se traži. A istina je da nije rađena, znači dete nije sečeno. Znači, dete nije obdukovano. Mala je ovo emisija da bi ja vama ispričala šta je sve trebala bolnica da uradi. Trebala je da sačuva do 99 godina dokumentaciju. Trebala je tkivo umrlog deteta da čuva 40 godina po zakonu o čuvanju medicinskih dokumenata i materijala medicinskog. Trebali su meni u prisustvu lekara da pokažu moje dete i da ja potpišem eventualno zapisnik u kome izjavljujem da neću to dete, da prepuštam bolnici, medicinskom fakultetu ili tako dalje, da vrše eksperimente i tako dalje.
Znači, nije tu samo prekršen jedan zakon. Tu je more za niz. Jedan od strašnih je upis u matične knjige. Upis dece u matične knjige postoji poseban zakon koji kaže da se do 30 dana moraju dati tačni podaci o rođenom detetu. Znači, prijavljuje otac, majka ili bolnica, može bolnica, ali do 30 dana moraju doći tačni podaci. Ako ne dođu do 30 dana, onda se podnosi krivična prijava protiv onoga koje to treba da dostavi. Znači, ne može se pustiti sada, nije stiglo, nema ga. Posle 30 dana, kad se čeka krivična prijava, odnosno kad se čekaju ti rezultati, matičar više ne sme da pipne i ispravlja ni jedan podatak. Može samo na osnovu sudskog naloga. Znači, vreme ti je isteklo, neka nadležni sudija donese rješenje da se izvrši ispravka, dopuna, upis, ispis i šta god. Matične knjige se čuvaju u dva primjerka, ne na, u istoj zgradi, jedan deo je obično u policiji, matične knjige se čuvaju beskrajno, matične knjige ne može da bude potpunjeno NN ime, NN prezime, NN godina rođenja, NN majka, NN otac. Jel može to da se upiše? Pa nemoguće da majka bude NN. Znači i majka i otac i bez JMBG i bez adrese i bez potpisa lekara koji je poslao prijavu i bez potpisa lekara koji je utvrdio smrt. Konkretno kod mog deteta ja sam to donela. Postoji potvrda o smrti. Potvrda o smrti je dokumenat koji se izdaje drugi dokumenat u nizu. Prvi dokumenat u nizu se zove izveštaj o smrti. Znači, neki patolog, neki stručnjak je trebao pregledati leš i reći ova osoba je umrla od tog. Taj izveštaj o smrti se vraća na odeljenje kod pedijatra koji je lečio to dete. Pa on pogleda pa vidi da je dobro lečio, nije dobro lečio i tako dalje. Znači, on se tu malo i uči i edukuje i sebe proverava. Na osnovu izveštaja od patologa, on piše potvrdu smrti. Kaže, dete to i to, od majke te i te, umrlo je od toga i toga. Znači, prepisuje ono što je našao patolog. To se šalje u zgradu direkcije bolnice, gde sedi službenik koji nema veze sa odeljenjem i belim mantilom. Službenik kompletira ta dva dokumenta i piše treći koji se zove prijava smrti. Taj treći šalje matičaru i kaže, izvinite, jedna osoba je umrla, imate je upisati u knjige umrlih, evo vam prilog jedan dokumenat, evo vam prilog drugi, ali ta službenik ne piše ništa o dijagnozi, jer on se u dijagnozu ne razume. Znači, prilog, medicinska dokumentacija je objašnjenje dijagnoza. Naša deca te priloge nemaju. Naša deca su umrla od smrti. Znači, nema na potvrdi o smrti, nema izveštaja o smrti, nema dijagnoze, nema ništa. Naša su deca umrla od smrti. Postoji zakon kako se popunjavaju dokumenta. To je protivzakonito. Osoba ne može da umre od činjenica smrti. Može da umre od nečega, ali od toga ne može. To je čitav lanac, znači, onda kršenje zakona i krivo udruživanje. Znači, to je more Božijih prekršaja koje su napravljene, a folije sve obavljeno. U čemu je dalje problem? Znači, ja sam ušla u trag potvrde o smrti, videla da sam da mi je umrlo muško dete, moje ime, datum, sve se slaže, da sam rodila žensko dete. Otišla sam na groblje, na groblju sam dobila potvrdu da to nikad nije sahranjeno. Otišla sam u arhivu su rekli da imaju... U arhivu Srema, jel? U arhivu Srema su mi rekli da imaju kompletnu dokumentaciju sa odeljenja ginekologije za 88. godinu, ali da, moje fascikle nema. Znači, u meni nema ni jedan dokument. Želela bih nešto još da kažem, mnogo toga ima. Evo jedan od jako važnijih stvari. Mi kad dobijemo sada dokumenat u bolnici, piše ovako, kopija overena, verna originalu, tvrdi i overava načelnik službe ginekologije i akušerstva, zamenik direktora opšte bolnice itd. Znači, da se dokumentacija nalazi na odeljenju. Zašto načelnik se bavi utvrđivanjem da li je kopija verna originalu? Zašto je da lekar koji se bavi hirurgijom, porođajem, treba da uzme dva papira pa da kaže, aha,
ovo je kopija, a ovo je original. Ovo rade službenici, ovo rade niži činovnici, čak ne ni oni viši, nego uvijek je kopir aparat, kurirska služba, čistačica arhiva, to su niži službenici u jednom preduzeću. Zašto se sve nosi načelniku? Da on udari, da on kaže da, da, to ti je original, a načelnik je danas, a original je od pre 30 godina. Zašto on pokriva te, zašto se ti papiri nalaze kod njega? Zašto je to u sobi u kojoj on radi, odnosno u sobi pored? Zašto to nije u arhivi bolnice? Zašto to nije u arhivi grada? Zašto se dokumentacija posle 50 godina čuva na odavej? Zašto? Zašto daje sumnju da se kaže zato da i bude sve pod kontrolom? Ništa drugo. Znači, dokumentaciju sam dobila i onda sam napisala krivičnu prijavu. Krivičnu prijavu smo predali na 7 u jednom danu, od 50-ak, koliko sumnjamo, za Sremsku Mitrovicu priča. Predala sam krivičnu prijavu u decembru mjesecu 2016. Sada je 2018. duboko zagažena. Nikad me niko nije nazvao, nikad me niko nije pitao. Da li je to, predala sam je na nekoliko, jedno 7 kucanih, 8 mislim da je kucanih strana. Napisala sam je svojim rečima, svu kompletnu dokumentaciju sam predala, navela sam zakone koje sam znala. I onda sam negdje pred novu godinu otišla kod Rolić Dragana. To je inspektor u SUP-u u Sremskoj Mitrovici koji je zadužen za nestale bebe po porodilištu. Oni to imaju podeljeno. I onda smo konstatovali da su ti slučajevi kod njega. Čekali smo ga, nisam bila sama, nikad ne idemo sama. Bila sam sa sestrom koja traži brata, isto je imala krivičnu prijavu. I onda smo posle par sati čekanja, bile smo uporne, on je odnekle došao, otvorio kancelariju i rekao da su predmeti kod njega u ormaru. Onda smo ga pitali po zakonu o pravu na suđenje u razumnom roku, prošlo je godinu i pol dana, skoro, zašto niste završili, niste nas zvali, pitali, proverili. Mi nemamo nikakvu informaciju, mi smo predali ono što smo imali, jel tako? Da li ste se obratili Ministarstvu pravde? Naravno, obratili smo se Ministarstvu pravde, predsjedniku države, Ministarstvu policije i te dopise imam. Odgovorili su mi da je moja krivična prijava u Sremskoj Mitrovici u toku proces postupka, od konkretno od Selakovića, sekretara predsjednika države, smo dobili pismo u kome piše da to nije u opisu njegovog posla, ali da će predati premijer. Da li vas je uputio negdje? Premijer, ovog navodno će poslati dopis o taj isti naš premijerki. Naravno, dalje više nismo dobili ništa. Tu je stalo. Pisali smo 250 poslanika pojedinačno. Znači, svaki je dobio od nas mail. Koji su odabrani da predstavljaju državu i koji se finansiraju? Svi 251 nije odgovorio. Niko nije odgovorio? Ne. 250 poslanika u Skupštini Srbije. Nijedan nije odgovorio. Pazite, majke koja traže, odnosno familija koja traži decu po porodilištima, mi kao da imamo koleru ili kugu. Ko želi svoju karijeru da stvara, mi mu ne trebamo. Beže od nas. Jednostavno... Da li ste se pozivali na ovo da se sadašnja vlada bavi time da porodica treba da bude stup društva, da treba da se suzbija bela kuga i tako te priče koje žalosno slušamo svaki je to, dan? Pazite, žalosno je to uopšte... Ciljem toga je i osnovana fondacija. Žalosno je to što se praksa, teorija i priča u ovoj zemlji ne slažu. Mi smo svesni toga. Meni je jednom u direktnom pozivu narodni poslanik odgovorio, bio je u nekoj emisiji pa sam ga ja poznala, kaže on meni, znate vi gospođo da ta deca sad imaju 40-50 godina. To je bio njegov odgovor, ne diraj ih, ne diraj ih. Ja kažem njemu, ja vrlo dobro znam koliko moje dete ima godina, bolje nego vi. Ali zar vi mislite da ćete rešiti problem ove zemlje, nataliteta, bele kuge, nezadovoljstva naroda, majki, tako što ćete meni objasniti da ja treba da ćutim? Ja neću da ćutim, ja ne mogu da ću, ja moram da idem da pričam. Ja moram, to je moje pravo i kao majke, i kao člana ovog društva, i kao intelektualca, i kao borca za neko novo sutra, da se to više nikada nikom ne desi.
Znači, mi ne tražimo da se te ljudi streljaju. Da pače, i ta deca. Žalosno je ovo, pazite, tu treba ceo tim sociologa, stručnjaka, psihologa, pedagoga, neuropsihijatra da se uključi. Jel, ne možemo mi ni bubnuti svom detetu pa reći, ej, da ti kažem nešto, nije ti ono mama, ovo ti je mama. Hoćemo, jel, treba da ubijemo tu decu? Treba da ih uništimo zato što je neko bio drčan pa je uradio to što je uradio. Znači, i kad bi znali gde su nam deca i kad saznamo gde su nas deca, mi sigurno tu decu nećemo uzeti u naručje pa odnet kući. Prvo, ne možemo, velike su. Drugo, oni neće tetni ići. Treće, njima je 50, 30, 20 godina govoreno odbačen si, odbačen si, bačen si, ne, niko te ne treba, niko te ne treba. 30 godina ti neko priča, niko te ne treba. I onda se jednog dana pojavi majka i suznih očiju, kaže, znaš, ja sam te rodila. I šta je njegova reakcija? Beži ženo od mene. I dok se on sabere, i dok se on slomi, i dok se on prebaci, ako se prebaci. I vi šta ali u tom momentu nastupaju njegovi novi roditelji, koji obično su bolje stojeći nego roditelji od pravi, onda oni kažu, nema problema, idi, ali ova vrata više ne ulazi. Znači, gubiš škola, gubiš stan, gubiš posao, gubiš kuću, život, gubiš život. I sad kad oni njih izvagaju, mi imamo slučajeva ljudi koji su našli decu, ali ih deca neće. Znači, to je jedan veliki opšte društveni problem. To nije problem nas roditelja, to je problem celog ovog društva. Da li mi hoćemo takvo društvo sa tim tajnama? Da li je veći greh to što ja pričam ili je veći greh onoga ko je to uradio? Vi znate sami da je to nemoguće da uradi jedan lekar, ta doktorka ne. Koja je došla u pola jedan noću, da se svi ti papiri zagube i da to tako 30 godina i puta ne znam koliko hiljada ljudi. Sramota je i greota i mislim, mi smo svi smrtni ljudi. Mi roditelji koji tražimo decu imamo godine. Mi ćemo sutra otići. Ostaće taj problem. Ostalo je Rimsko carstvo, pa ljudi kopaju novce. Ostalo je grčka civilizacija. Ostalo je mnogo toga nazad, pa se neko bavi, sedi, piše i tako dalje. Nije to tako davno bilo, 30, 40, 50 godina. Mi tražimo da se nauka s tim bavi. Mi smo se obratili Srpskoj akademiji nauka s jednim žestokim pismom gde kritikujemo s čime se, mi se svi sećamo uloge Srpske akademije nauka u zadnjih 30 godina u našoj državi. Ja je doživljam kao veće staraca. Ima li šta važnije za njih nego to veće staraca da udari temelj ovoj državi? Ima li šta važnije? Oni su se bavili koje kakvim skupovima, memorandumima, mi smo tražili da napišu memorandum o nestalim bebama, naravno. I onda su mene jedan dan pozvali da ja dođem u Srpsku akademiju, bio je to neki četvrtak, neki pola dva i tako dalje. I onda su me zvali u 12 i rekli da li možete da dođete u pola jedan. Ja ne mogu iz Rume da doletim. Rekla sam ne. Kaže, predsjednik koji je trebao sa mnom da razgovara, neće biti tu, ima nekih obaveza, onda ćete vas odložiti za drugi put. Ja sam se njima zahvalila i rekla, nastavite vi samo vaše poslove, mi smo uvek zadnji na... Onda smo se obratili Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ima li za patrijarha važnijeg posla od ovoga? Da li je važnija svaka rezolucija? Da li je Hag dono presudu? Nije dono presudu? Da li je kriv? Nije kriv? Za svaki događaj u zadnjih 20-30 godina oni su bili među prvima koji su davali svoje neko saopštenje. Kako god neko. O nama ni zuc. I onda sam lično ja pisala patrijarhu, odgovorio mi je đak, on je rekao, tražila sam prijem roditelja, on mi je odgovorio da se preko moga nadležnog sveštenika u mome gradu najavim. Ja njemu kažem, nije problem, ja ću se najaviti. Ali šta da radim sa roditeljima iz Kruševca, Kragujevca, Niša, Beograda, da li to znači da... Sva dokumentacija opet. Da moram da kažem da svi popovi u Srbiji treba da pripreme nas, našminkaju ili popričaju s nama da bi mi mogli doći do našeg patrijarha. Ima li ova zemlja važnijeg posla od rešavanja bebi afere?
Onda nam je, kad sam to Đakonu odgovorila njegovom koji se dopisuje s njim, on mi je povratio pismo i rekao dobro, u redu, dajte ukratko o čemu se radi. Ja sam ukratko na 7 strana njemu napisala pismo, odgovor nisam dobila. Znači, od nas se beži kao od kolere i kuge. Zašto? Zato što su verovatno ljudi koji su to radili vrlo moćni. Rečeno nam je ovako, mnogo vi očekujete. Vi očekujete da padnu profesori fakulteta medicinskog, da padnu ugledni lekari, da padnu... Ne, mi ne očekujemo. Mi samo hoćemo da pokažemo ovoj državi da taj što ga vi zovete uglednog, da nije da ugledan. Janičari. Da nije ugledan. Zašto onaj koji se zove ugledan treba da ima krunu na glavi? Ako čovjek nije kriv i u tome nije učestvovao, daj da mu ljubimo ruku. Ali da je sve to nedodirljivo za nas. Krivična prijava moja kada sam otišla kod ovoga Roljić Dragana, znači inspektor koji to radi. On je nama rekao, meni i toj sestri koja traži brata, da je on studiozno sve uradio. Ja njemu kažem odmah s vrata, rekao, znam ja par predmeta koje si završio. I znaš šta si napisao? 3 štura reda u kojima piše, nemate osnovu za podnošenje krivične prijave. To si poslao. Pazi dobro, ove predmete koje nisi uradio, čekamo te da vidimo da li ćeš isti tekst napisati. Mene kontaktirao nisi. Bolnicu si možda pitao, ne znam. Kako se sastoji istraga? Ja sam napisala šta sam znala. Mislila sam da ti je dovoljno da ti kreneš u istragu. A ti si, na osnovu onog što sam ti ja dostavila, završio posao. Šta bi bilo da sam ja manje pismena, pa da sam manje dokumenata dostavila? I on je meni rekao, koji je vaš predmet? Ja sam rekla, Ana Kolondžija, 88. avgust. On je otvorio, e tu ste, ja sam to završio još u septembru. I dostavio tužilaštvu, čudi me da vas tužilaštvo nije obavestilo. Svašta, pa kako si ti mogao da završiš istragu, a da mene ne upoznaš? Evo da ja nisam došla, ti ne bi ni znao ni ko je, ni što je. Jel nisi ti pomislio da me nešto još pitaš naknadno, pa da te ja naknadno pošaljem kod svedoka, saradnika, nesaradnika i tako da je. On kaže, ja sam to završio, sve je tu meni jasno, samo ne znam gdje je Leš završio. Koji Leš? Kaže on, od tvog deteta. Pa čekaj, kojeg deteta? Meni je umrlo muško dete, to nije moje dete, ja tražim žensko dete. A on uzu te papire u kojima piše, evo piše, žensko, izvod iz knjige rođenih, koje i on ima kod sebe. Evo, izvod iz knjige umrlih, piše muško. On uzo te papire i kaže meni, a da mi daš taj papir? Pa ja njemu kaže, čovječe, pa ja sam to tebi dala, ti to sve imaš. Ti nisi utvrdio ni pol deteta, a završio si istragu. Kaže on meni... Dete nema ime. Dete nema ime. A kako je upisano u... Tako, bezimeno. Bezimeno upisano. Kaže on meni, ali ima nešto drugo, sad ćeš da vidiš šta ima. Kaže on meni, pa ja nisam vidio da je tvoje tebi umrlo muško dete. Pa ja ne znam kako se u ovoj zemlji rade istrage. Da li se to tako gleda pa se ne vidi ili se to malo ide i pita. Ja ne znam kako se to, ja nisam po struci pravnik. Onda se meni rekla, aban čeč, pa ti nisi još ni polu tvrdio. Ti završio predmet, predao tužilaštvo i napisao jednu rečenicu, kaže, dođi ti posle jednog godina da mi to ispravimo. Rekao, ja kod tebe više doći neću i neš ispravljati. Onako kako si uradio, neka putuje po zemlji. Rekao, da li si bio u sobi pored da proveriš ovaj JMBG? Ovo dete ima JMBG. To dete ima JMBG, piše 24. i tako august. Dalje. A zadnji broj, 503, odnosno da. Predzadnja, 3 broja, 39. Definišu pol deteta. Da. 503 znači žensko. Sve što je peko 500, znači to je četvrta beba rođena kao ženska taj dan u Sremskoj Mitrovici. Od 0 do 499 su dečaci, od 500 do 999 su devojčice. Ovo je žensko dete, to se vidi s kilometra, znači broj je 503. Da li si ti otišao u sobu pored, u supu,
gde su IMB brojevi, da ubaciš u kompjuter, da proveriš. Ja proverila na internetu, ovaj broj je validan. Da li si ti krenuo u traganje, da li je ta osoba možda negde živa, da li glasa negde, da li stanuje negde. Ja nemam prilaz SUP-u i njihovom kompjuteru. On ima. Nemamo mi ničego. On je onda meni rekao, nisam. Pa čekaj, a jel vidiš da u izvodu nema da je IMB? Jel vidiš? Znači osoba po tim JMBG nije umrla. Ta osoba se vodi i statistički i popisno i u broju. Mada se ovaj datum da slaže sa sve JMBG. Sve se slaže, ali osim pola i ovaj. Nema JMBG. Znači nema i još jednog razloga, zato što je ovo JMBG od ženskog deteta. Ali ne može da se upiše ovde gde je umrlo muško. Ja njemu kažem, jesi to nisam, rekao, ajmo sad zajedno da proverimo. Pa kaže, dođi ti posle nove godine, pa ćemo mi to sve ispraviti. Ne, odo ja odmah. Ja odem na odelenje gde su IMBG, sednem i kažem onoj gospođi, ajte vi meni proverite ovaj IMBG broj. Pa šta će vam, pa šta će vam? Pa treba mi za kriničnu prijavu, ko ću da znam, tražim ovo dete, rodila sam. Vidim da je validan na internetu, koliko mogu prići, ne mogu dalje. Ona je bila vrlo ljubazna, uzela je to, pogledala u kompjuter, pa pogledala u mene, pa me pitala otkud vama to. Ja sam rekla, to mi je dao matičar. Onda je ona ošla kod šefa, pa je ošla u drugu kancelariju, teći ja sam tu bila jedno sat i po, dok su oni većali, sastančili, i vratila se i rekla meni ovako, gospođo, ovo u SUP-u nije bilo. Ovo je neko pisao mimo SUP-a. Ovo i super nije, ovaj broj nikad u naše kompjutere nije ušao. Ni ušao, ni izašao. Ja odem kod matičara, kaže, vratite se kod matičara i pitajte, otkud njima taj broj? Ja se vratim kod matičara, pitam, otkud vama taj broj? Kaže on, pa to je nama dao statistički zavod. Čekaj, statistički, kako onda? Onda mi damo SUP-u. Znači, vi ste dali SUP-u broj, da. SUP kaže, nema. Ne znam, kaže, za kako nema. Idem ja u statistički zavod, pitam one u statističkom zavodu kako se uopšte dobije IMBG, ajde mi održite predavanje. Kaže, mi pošaljemo jednu količinu broja, to je bilo do 90. ili 92. Znači u ovom periodu je bilo, mi pošaljemo jednu količinu IMBG brojeva za 1. januar, 2. januar, 3. januar, za ceo mesec. I napišemo na jedan papir, onda se pisalo i rukom 01, 01, 1900, pa neki broj, pa 02, 0. I onda mi to pošaljemo matičar i onda matičar uzme sebi ovaj mu ne treba, ovaj piše, ovaj će da duplira, ovaj će da proda. On može s tim da radi šta hoće, ali povratne informacije u statistički zavod nema. Ja kažem njemu, pa imate li vi podatak iskorišćenih brojeva od tih koje ste dostavili njima? Da li vam se vratilo i reklo, evo ovaj mjesec pola je neiskorišćeno, nije toliko dece rođeno? Kaže, nemamo. Pa čekaj, a šta on radi s onim viškim brojevima što ostane? Pa kaže, mi ne znamo, negde baci di radi. Ja tu s njima se dobro zakačim, tražim da mi objasne otkud broj 503, to je ženskog pola. Dete, hoću da vidim da li je ženski broj iskorišćen, da li su ga oni dali, naravno to nisam mogla da uđem. Računala sam, uradit će krivična prijava. Zanimljivo je, ranije su nam slali odgovore, nemate osnova za krivičnu prijavu zato što je zastarelo. Sada ne, sada kažu nemate, majka je dobila u Mitrovici, napisali su ovako iz Novog Sada, iz Betanije, Betanija je nama rekla da vam je davala mrtvo dete, ali da vi niste hteli da ga uzmete. Nemate osnova za krivičnu prijavu, majka pročitala je pala u mesec. A toliko ga tražila dete. Znači, ispada da smo mi, našu decu, nismo hteli da uzmemo. Ono što ste vi još kao roditelji uradili i mogli da uradite ukoliko za vašeg života se ne dođe do rešenja, kako to sve ide polako i nesigurno, ne bi da prejudiciram, ali vi ste uradili nešto što ostaje zanavek. Da. Ponovo ponavljam priču. Traženje naše dece, u kome ćemo se mi angažovati, jeste prioritet, ali velika stvar za ovu zemlju i za nas sve jeste istina.
koja mora da se zabeleži, to će uraditi Milan Mladenović, on ima svoju izdavačku kuću, mi ćemo enciklopedije o tome napisati. Mi ćemo svako dete obraditi, nećemo pustiti da ode zaboravu. Naša država je trebala za početak nas da prebroji. Znači, sećate se na televiziji, javite se u poštu radi restitucije. Javite se u poštu radi deonica, jata i tako dalje. Javite se za Mlađana Dinkića, onih 1000 evra. Javite se u poštu. Zašto se nismo mi javili u poštu za neki obrazac da popunimo i da kažemo ko sumnja da mu je nestalo dete? Hajmo i mi u poštu. Nema veze, ima tamo službenica. Popunit ćemo sami, samo ćemo predati. Znači, država ne zna koliko nas ima. Država neće da zna koliko nas ima. Zašto neće da zna? Zato što nas ima mnogo. Dalje, Španija koja ima isti problem kao i mi i druge zemlje, ovo nije naš model, ovo nije prvi put, ovo je prepisano od međunarodnih kriminalaca. Kod nas se primilo fantastično, ali ima ga i Španija i Bugarska i Rumunija i čak i Kanada. Oni su otvorili bazu DNK podataka za ljude koji sumnjaju da su ukradeni ili da im fale deca. Znači, jedna baza podataka gde bi se mi besplatno mogli prijaviti da se to napravi jedan registar i da se kaže takvih nema ili takvih ima. Bazu podataka sada Skupština ima u svome dnevnom redu, u prolećnom zasedanju. Ali kriminalac nema mesta za nas. Znači, za nas i našu decu nema baze podataka. Povodom toga smo krenuli, da, onda je Španija donela odluku u parlamentu da se otvore sva dokumentacija i svi arhivi, da se sve da roditeljima na uvid, da se uradi ta baza podataka, da odredili su im kanale na televiziji koji su dostupni, idu slike, idu prilike, ide traženje i tako dalje. I nalaze se. 300.000 je u Španiji. Znači, nalaze se. Mi, pošto nemamo kud, mi smo se prijavili u Houston, u svetsku bazu podataka, gde trenutno ima oko 90 miliona. Vrlo je jednostavno, imaju svoj sajt, plati se online odavde $65. Oni ti pošalju materijal, kutiju sa uputstvom kako da se posluži. Dobijete i povratno pismo u kom treba materijal da se vrati. Materijal može da putuje mesecima, nema ono osušio se, rasušio se, nije dovoljan i tako dalje. Dobijate izveštaj gde se nalazi vaš materijal, stigo je, otišao u laboratoriju, radi se, bit će gotov. Znači, nema za, da se zagubio. Ne. Kad nama šalju, onda kaže ovako, iz Houstona je otišao kamion do... Možete i da pratite preko interneta, stigo je u Minhen, u kamionom krenulo u Srbiju, stigo je u Srbiju, sutra je pošta razvodio na vratima. Znači, i kad ide ovamo i kad ide onamo, pratimo pošiljku. A dokumentacija se izgubila od porodilišta do arhiva Srema? Dokumentacije nema. Pazite, kad dođe u laboratoriju, za par minuta izađe na vašem profilu kod njih registrovanom rezultati. Za par sekundi dobijete sve rođake po svetu koje imaju baze podataka, popis stanovništva, ratni veterani, prve svetske rat, druge svetske, imaju kompletan svet unutri. Kad nađu nekog ko ti liči, ko je po tvojim genima, dobiješ izveštaj da je 70% sličnosti, 30%, 50% imate afričko, ide geografsko poreklo, ide porodično poreklo, ide nacionalno poreklo i tako dalje. Kompletan izveštaj DNK analize dobijete i to se čuva u bazi podataka za sva vremena. To smo uradili iz razloga što imamo godina i pretpostavljamo da ta deca nas možda traže, a možda i ne traže, možda i ne znaju da se ukradeni. Možda će jednog dana nekome trebati bubreg ili parče kože, tkiva od srodnika, roditelja, brata, sestre, pa će ustanoviti da nisu rođaci, možda će krenuti nekim tragom, a ovo se takvom brzinom širi da je velika verovatnoća da će ući u taj sistem, jer oni sa svim bazam podataka u svijetu. Onda da i preporučimo negde možda deci koje traže svoje roditelje ili da, koje nisu sigurni, ja da mogu tu da pogledaju. Ja bih volala da date moj broj telefona dole da ide,
i da se jave. Mi sad imamo više akcije koje radimo. Rekla sam vam da je emisija vrlo kratka za sve to. Jedna od akcija koju radimo je da naš pravni tim advokata se obraća bolnici ponovo još jednom službeno i zvanično. Znači, ne više majka ide pa je vozaju od sobe do sobe, nego tim advokata se obraća bolnici i traži to, što oni moraju da imaju po zakonu o čuvanju medicinske dokumentacije. Počinjemo nove sudske procese, ali ne idemo na krivičnu odgovornost, ne idemo na istrage, ne idemo tim putem. Mi sad idemo na poništaj upisa činjenice smrti u matične knjige. Idemo da napadamo zakon matičnim knjigama. Još se jedan događaj desio, možda nije loše spomenuti. Ministarstvo policije pod pritiskom roditelja iz Kragujevca, južnog dela Srbije, je obećalo da će rešiti aferu Beba nezavisno od lex specialisa koji treba da se usvoji u Skupštini. I oni su doneli odluku da se formiraju mešovite komisije. Nas su obavestili da se formiraju mešovite komisije tipa za Ćuruviju, za ubistvo gardista i tako dalje. Mešovitu komisiju čini član iz Ministarstva pravde, Ministarstva policije, Ministarstva socijalne politike porodice i roditelja. I svaki roditelj da učestvuje u istrazi za svojim detetom. Međutim, tu je zapelo kod Ministarstva pravde. Da li je to neka njihova svađa? 3 mjeseca smo čekali tog člana komisije iz Ministarstva pravde. 3 puta je Ministarstvo policije pisalo Ministarstvo pravde i svaki put nas obaveštavalo da su oni sve završili, samo se čeka Ministarstvo pravde. Ministarstvo pravde je brže bolje vratilo lex specialis u Skupštinu. Znači, to je bio odgovor na nezavisne komisije. Nezavisne komisije, verovatno od njih nema ništa. Od njih verovatno nema ništa. Drugo, nas je jako mnogo za jednu komisiju, i 3, i 5, i 15. Znači, trebala bi malte ne svaka bolnica i svako mesto da ima svoju komisiju. Tako da, mnoge stvari se dešavaju, mi nećemo stati. Znači, i sama činjenica da je formirana ova fondacija nešto govori. Spremamo kongres, na kongres pozivamo sudije, advokate, ugledne ljude, istoričare. Kongres će se održati u toku leta. Održat ćemo sabor roditelja na kome ćemo doneti neke zaključke i tako dalje. Znači, čeka nas mnogo posla, ali od ovog zadatka nećemo odustati. Ko će naći dete, kad će naći dete i kako će naći dete, to neka kaže država. Znači, zamenu teza. Država koja se oglušila, svih 250 poslanika koji se nisu ni okrenuli, ni prokomentarisali to što su se roditelji javili da su im deca nestala u porodilištima. Zato što od toga očekujete... Zato što su mračne sile prošlosti koje su to radile vrlo uticajne. 250 vrlo ljudi. Su uticajne i ljudi se jednostavno ili se boje, ili nemaju snage, ili je nešto drugo u igri. A znamo otprilike šta. Znači, bitka se zaoštrava, mi počinjemo da iznosimo imena, počinjemo, internet će uraditi velik deo posla, mi iznosimo imena lekara, pa kad se desi da se jedan ponovi u 50 slučajeva, to već nešto govori, jel' tako? I borba se nastavlja, nećemo dozvoliti da padne pod tepih nikakve pare. Država nudi roditeljima da za 10.000 evra otkupi istinu. To je da kupi vaše ćutanje. Istinu da kupi. To je neki zakon koji je država predložila, vi ste odbili. Savet Evrope nije rekao da mora da bude lex specialis. Ne, i da ne. Ja sam pisala Savetu Evrope i Komitetu ministara. Zvala telefonom i rekla zloupotreba odluke u Strasburu, zloupotreba njihovog naloga u Srbiji se dešava iz dana u dan, naročito i od medija. A to je kad vest ide ovako. Savet Evrope naredio je Srbiji da donese lex specialis. To nije istina. To niko nije Srbiji naredio. Savet Evrope, to jest Strasburg, je od toliko stotina prispelih tužbi
za nestalu decu, izabro jedan koji se zove Zorica Jovanović iz Batočine. I rekao Državi Srbije, mi ćemo uraditi jednu za primjer, da vi vidite kako se to radi. Pošto je to za vas novo i za nas je novo, uradit ćemo jedan primjer. Taj jedan primjer kad su izučili, to je bilo jedno ročište za godinu i po dana. Znači, kako je majka poslala poštom, nije ni bila u Strasburu, ona je dobila poštom odgovor. Oni su seli, pregledali dokumentaciju i rekli, majka je u pravu. Ona je trebala od te svoje države gde se porodila da dobije odgovor. Gde je njeno dete? Zašto država Srbije njoj nije dala taj odgovor? Nalaže se državi Srbiji da kako zna reši slučaj nestali beba i da roditeljima odgovor da nađe načina i da to uradi. A zbog nečinjena države da se Zorici da 10.000 evra. Ne kao nadoknadu za nestalo dete, nego zbog ćutanja države. I 1.500 evra za troškove suđenja. Zorica je vest da je opet predlog tog zakona i načina rešavanja otišao u skupštinsku proceduru gde bi se isti ti poslanici koji vam se nisu odazvali na vaše pismo trebali da odluče kako će to da izgleda i kako će država da reši problem nestalih beba. Da. Znači, da, poslanici će... Šta vi očekujete od toga? Pa ništa. Poslanici će uraditi onako kako im se naredi. A naredit će im onaj koji je našu decu krao. Znači, ista je to kuhinja. I mi smo toga potpuno svesni. Pazite ovako. Neka zna nacija. Neka zna nacija. Neka nas prevare. Još jednom, neka nas prevare. Ali ćemo svakom objasniti da su nas prevarili. Pa neka zna nacija i neka se to nosi kao teret i kao balans i u budućnosti i teret prošlosti. 250 poslanika je dobilo od nas pismo. Lex specialis koji država nudi i kaže, pa se ima tu još dve stvari. Strasburg je naredio civilnu kontrolu sprovođenja odluka. Civilna kontrola su roditelji. Civilna kontrola će biti ova fondacija. Civilna kontrola će biti onaj ko je u priči. Ne može Jukom i Astra, kao nevladine organizacije koje nisu u toj priči, da se bore za lex specialis. Oni se bore za lex specialis. Zašto? Zato što ljudi znaju zakon prava, to je zastarelo, u tom zakonu piše nije zastarelo i oni imaju neku svoju teoriju. To je nevladina organizacija koju je država Srbija prijavila kao civilni sektor. Zato smo registrovali fondaciju gde su naše bebe koja će da ide kao civilni sektor u Skupštinu. Mi ćemo im napisati i amandmane, mi ćemo doći u Skupštinu, mi ćemo sve jednom poslaniku doneti i reći glasaj ti za taj zakon, ali za sebe, ne za mene. Jer tamo piše u tom zakonu, tri stvari mogu da se dese. Prva, da dokaže majka da joj je doktor ukrao dete. Kako ih nije sramota da im dođe žena iz Ivanjice sa njive koja ima 70 godina i da im dokaže da je doktor u neonatologiji ukrao njen, kako ona to da uradi? Ona je samo rodila, a oni su uzeli i odneli. Pitanje glasi gde? Pokažite grob, pokažite peć, pokažite spisak mrtve dece, pokažite dokumenta, gde šta? Ne tražimo kako mi. Je došlo do toga da vi treba da dokazujete državi da... Zato što je to napisano u lex specialisu. Ja sam ga ovde donela, ja ga imam ovde. Znači, lex specialis je prošao javnu raspravu, u lex specialisu piše ako majka uspe da dokaže na vanparničnom postupku sa sudom, za mene će biti u Novom Sadu, bit će 4 suda specijalna, Novi Sad, Beograd, Niš, Kragujevac, da mi dokažemo da su nam doktori ukrali dete, dobit ćemo do 10.000 evra. To je prvi slučaj. Drugi slučaj, ako ja ne uspem da dokažem, neću dobiti 10.000 evra. I treći slučaj, ako ja uspem da sudiju ubedim, ne mogu da ti dokažem da su mi ukrali dete, ali ne možeš niti da dokažeš da nisu. Znači, nešto između i onda ja opet dobijem 10.000. Znači, ako ne uspemo da ustanovimo da li fali dete ili ne fali, opet ja dobijem 10.000 evra. E, do 10.000. Srbija barata s cifrom od 600 roditelja. Odvojeno je 800 miliona novaca za 75 miliona odvojeno za sudske troškove. 800 miliona za našu nadoknadu je odvojeno. Iz budžeta planirano, evo tu je. Tu su papiri. Znači,
I idu na to, pošto je rešavanje bebi afere jedan od uslova ulaska u Evropsku uniju države Srbije. Mi stalno obaveštavamo svet i Evropu. Mi pišemo dnevno na stotine pisama. Mi smo umreženi. To je sada era interneta. Mi Savetu Evrope pišemo svaki treći dan. Oni znaju šta se ovde dešava. Mi vičemo, ne, ljudi hoće da nas prevare, hoće da nam daju neke parice, hoće da nam poture zakon po kom ja nemam ni pravo da tražim. Ja lično nemam pravo, zato što je zadnji rok za predaju i traženje bio dan donošenja odluke u Strasburu, a to je 9. septembar 2013. godine. Ko je predo? Predo, ko nije, nek se slika. Znači, nemam ni pravo da tražim i ako tražim, treba da dokažem. To je teška zamena teza. Znači, mi tražimo da država nama samo kaže gde su naša deca. Priča je ista u Kragujevcu, Kruševcu, Beogradu, Sremskoj Mitrovici i svuda. Model je isti. Deca su se krala na tri načina. Mislim, žao mi je, toliko toga treba reći, a eto, jedan od načina je kao državni projekat koji se zvao Zvezdano nebo. Imamo dijagnozu smrti, na englesku piše Zvezdano nebo. Nosili smo u institutu Beograd, medicinski fakultet, svi su nam rekli da ta dijagnoza u medicini ne postoji. Znači, u istragama smo se sreli sa tom. Znači, to je bio državni projekat. Ta su deca završala na polju za velike pare. Drugi deo je išao preko Centra za socijalni rad. Centar za socijalni rad je odigrao veliku ulogu u tom poslu. Naravno, ne svi ljudi iz centra, ali neki da. Da bi se jedno dete dalo na usvajanje, mora da prođe minimum 6 mjeseci od rođenja. Zato što može majka u roku 6 mjeseci i da se predomisli. Ali moguće da je majka ostavila dete da se zove nahočer na železničkoj stanici u kutiji i to dete ne može da ide na usvajanje, nego se nosi u Zvečansku, pa se nekoliko mjeseci 6 čeka, pa se onda vidi da se majka nije vratila, pa se onda dete daje u procesu usvajanja koji traje godinu dana. Da se upoznaju roditelji, da se provere roditelji, tako da je. To se u ovoj zemlji, u prethodnom periodu završavalo ovako nekom, a neko neće ni dobiti. Čeka nared. Zašto se teško usvajaju deca? Zato što treba da se lako prodaju. Ako pustiš da se lako usvajaju, ko će lud kupiti dete? Jel' tako? Znači, teško se dolazi do deteta, ako evo probajte da usvojite dete, ne možete. Ne možete da usvojite. Znači, preko Centra za socijalni rad. Centar za socijalni rad je decu proglašavao nahočima i na brzinu su išli. Majka se porodi ujutro, duveče je dete u Parizu i to znamo. Znači, duveče je dobilo državljanstvo, pasoš, izvod iz knjige rođenih za ovu majku pravu, izvod iz knjige umrlih, papire, u kartovionsku pratnju i duveče je u Parizu. Jel, razume, to je drugi način. Treći način, onaj u nizu koji je radio krađu dece, onaj u nizu koji je, recimo, zadnji lekar, babica ili to medicinsko osoblje, što ne bi koje uzeo i sebi? E, to ćemo decu najteže naći. Jer, pazite, ako vi radite za bandu, pa isporučite ovog mjeseca, pa isporučite idućeg mjeseca, pa iduće nedelje, pa lepe su to pare, pa to je kuća. To je kuća. Jedno dete je jedna kuća. Jedno dete je 2-3 auta na vrednosti na tržištu. Što ne bi on to malo i sebi uradio? A kako je radio sebi? To je najmanje očiju i najmanje ušiju i najmanje svedoka. Znači on, roditelji, eventualno neka sestra, babica i tu je kraj. Tu nemamo tragova, nemamo pasoša, nemamo ništa. Da su se prodavale penzije u Srbiji, to znamo. Da su se prodavale diplome u Srbiji, to znamo. Da su se prodavala radna mesta, i to znamo. Da su se prodavala ukradena kola, i to znamo. Da su se prodavali papiri saobraćajne dozvole za ukradena kola, i to znamo. A zašto se ne bi prodavale i bebe? Kad nam fale. Kad nam fale. Ana, ja vam se zahvaljujem na ovom gostovanju, bit će ga još. Ja imam predlog da pozovete ekipu jaču od mene,
Ja sam, eto, kao stari znanac pozvana danas, ali imamo ženu advokata koja predvodi našu fondaciju, Pramilana Mladenovića, filozofa, čovjeka, borca, koga niko neće moći da ni da kupi, ni da uplaši, ni da promeni. Bitka je došla do usijanja. Ako sada učutimo, čutat ćemo za sva vremena. Znači, čutanje nema. Poštovani gledalci, ovo je bila samo jedna u nizu emisija koja se bavi problemom nestalih beba iz svih porodilišta u Srbiji. Čuli ste i sami da 250 poslanika koji sede u klupama u Skupštini odlučuju o našim sudbinama, jednostavno su zažmurili na priču o nestalim bebama. Telefon naše redakcije biće ispisan na koji možete pozvati da kontaktiramo gospođu Anu ukoliko ste zainteresovani da započnete neku svoju borbu. Ako ste roditelj koji sumnja da mu je beba nestala u porodilištu ili ako ste dete koji traži svoje roditelje, pa možda pokuša i na ovaj način. Za sam kraj ostavljamo jedan video audio zapis doktora Marka Mladenovića koji se bavio, kao što je Ana rekla, sociološkim problemima i najviše baziranim na suzbijanje bele kuge u Srbiji. Mi se vidimo naredne nedelje u istom terminu sa nekim drugim pričama, a ova priča ostaje otvorena dok negde i mi ne pomognemo da se ovaj problem reši. Svako dobro. Zašto čupaš mlado voće, zašto ne daš da se rodi? Kad ostariš, ko će po tom svetu da te vodi? Zar od mene imaš štete, zar ne čuješ moje krike? Ja sam majko, tvoje dete, ja sam slika tvoje slike. Čovek teži svojoj slici, za opstanak boj se bije. Ne znaš da su na klanici u bolnici ubijene tri Srbije. Vidiš me na ultrazvuku, lome kosti i prstiće, glavu, grudi, noge, ruke ubijaju živo biće. Ja sam majko Božje delo, ja sam majko klica sveta, moj krevet je tvoje telo, moja kuća je planeta. I kad jednom budeš sama, neće cveće da ti cveta, sećat ćeš se u suzama nerođenog svog deteta. Tada, majko, bit ću ptica, mrtvom rukom milovat ću suze s tvoga svetlog lica i od tuge zaplakat ću. Ubila si, majko mila, mnogo slavnih velikana, mesto njih je iz tvog krila izniknula suva grana. Na kapi raja stoji da je dete sunce sveta, u kosmosu ne postoji ništa lepše od deteta.